Dalje. Pozivamo vas dana 14.5. u 7 sati u prostorije uprave. U prostorije uprave. Tačka. Tačka. Pečati potpis imate. Još jedan dan junački proživeti. Šta je? Jezini si ti to olenjio, a? Ili te, ne daj Bože, nešto boli? Iš! Sreća moj, Ratko, ne smije polako. Kad će onda stići kod svih kojima je potrebno? Kakva vražija sreća? Ajde, ajde. Ajde, nećeš ni ti doveka u toj gareži. Ajde da popijemo po kafu i progovorimo ko pravi domaći. Ne mogu. Zvali me nešto u preduzeće, stiglo mi pismo. Pusti to. Pusti. Znaš šta? Kad ti završiš, dođi lepo u gaj, pa ćemo tamo da porazgovaramo. Kad završim. Thank you.
Dim u ovom gradu povremeno kulja samo iz onih velikih dimnjaka. Mada i iz njih sve ređe. Sad su pronašli kompjutere. Sutra će izmisliti nešto što uopšte ne dimi. Pa jes. Pa jes, moj Ratko. Ali kome ću ja onda da budem šef? Kompjutere? Nego šta je, tu je. Nismo to zamesili ni ti, ni ja. Ti bar ne moraš da brineš. Lepo se spremi, pa beži za ove gareže. Ako je ko zaslužio penziju, to si ti. Penziju? Kakvu penziju? Mirovinu, ako ti je tako lakše. Babu pod ruku, pa ajdu šetnju. Pa ja nemam babu. E, sad ćeš da nađeš i to neku mlađu, naravno. Ajde, ajde, ajde ti se spašavaj, a meni šta Bog da. Čare moj, pa zar si baš danas rešio da sve ovo očistiš? Ma ne, nema više šta da se čisti. Za vredne uvek ima posla, nego da ti kažem, od penzije se teško živi, moj Ratko. Znam, teško. To i tebe čeka kak tad, nego nađi neki drugi posao. Čisto nešto. Ne, ovaj garež, razumiješ. Znam, mora se. Nego kako? Nego, Ratko, ja žurim, Ratko. Lako je vama. Vi imate plate, Ratko. Nego, hajde. Hajde, uzdravlje, pobratime. Sve je propalo. Pa slušaj, teško je moje Ratko, ali nije kraj sveta. Za vredne se uvek nađe. Jes, za vredne. Tako kaže i Hristivoje. Da. Daj ti još jednu kafu. Ja sam rešio, ako ti hoćeš, bit će mi drago. Da nas dvojica, razumeš? Šta nas dvojica? Izvolite. Hvala. Hvala. Pazi, da nas dvojica krenemo u moj raj, razumeš? Nema gareži, posao, čist ko suza. Ne znam. Kako misliš? A materijal, a oprema, a mani se čorava posla, nismo deca. Ti si dete, ti si dete. Napravimo kafe, od novina uzmemo kofe, četke, pa na posao. Misliš da može? Ja, a ne znam, ja nikad nisam probao. Više nisi probao, jaka stvar. Majde, veš, pa ti imaš iskustva sa četkom, a nisam ni ja od juče. Jest, nisi. Ko će nama da da posao? E, tu sam te čekao. Pa već imamo jedan poziv, čoveč, i to ne u koverti, nego onako ljudski, na reč. Pa pogledaj, bre, gde živimo.
kad krenemo, pa kad se to rasvetli, kad pobeli, pa mi ćemo... Što ti, nemoj da brineš uopšte. Više beline i svetlosti nikome ne može da smeta. Tako je, ortače moj. Svetlom ćemo mi protiv gareža. Požuri, Ljupče je sigurno gladan. Živli si mi, moj Ljupče, srećo moja. Nije ti dobro. Kome je dobro? Biće bolje. Odi. Sad ću ja da podgrejem supu za nas dvojicu. Kad pokusamo supu, odmor. Sutra je novi dan. Šta je? Sad sam ja tu i ti ne moraš da brineš više.